Strani prijatelji razbacani i budani, i budani. Dugo noći mrak se rađa, a povodi to ne lađa, i budani. Policijski agent je konstatovao da je kradljivac pizzama u kući. Znaš li? Da, znam. Da naši strani prijatelji razbacani i budani. I budani. Dugo noći vrak se rađa, a povodi to ne lađa. Je li slobodni? Da, da. Izvinite, ja nisam imao namjeru da vas ometam jer smo pozvani u knjigu da vratim devojci, ali nisam našao, izgleda sam u pogrešnom... Sedite, sedite čoveče. Sedite. Ne kažem nija da tu najsrećniji čas došli, ne kažem. No za mnogo dobro i drago prijatelj, ja ću uvek imati vremena raspoloženja. Sedite čoveče. Ste su ne zverili. Ako nije na petlo, ako dozvoljavate... Ja, čoveče, pa kad vam kažem, sajite, zatekli ste mu jednu trenutku uzbuđenja. Šta li je? Postalo mu? Postalo. Možda i bolje što ste ovako sad naišti, jer meni je u ovom trenutku potreban prijem. Može neko se otvori. Gušimo ljudi. Ja bih se radovao kad to mi odkoristi. U svakom slučaju, svako... Svako uteka liči na izjavu saučešća. Vi patite? Ja patim. Pati, moj druže, pati. Sad ne liči na onog ubogo galjušu. Malo čas ga postao u mom kaputu sa nešto malo zlatnika. Ovi su učinici, eto čovjek sebi zaljubljen budala. Nego majeći druga muha mene muči. Mene moja žena vara. Pa ne znam ni što sam se sad poverio, to ne znam. Pa eto naišite, prekte naišite. Ne želite se što ste mi se poverili? Pa prijatelju ste poverili. Vi znate koliko ja vas cenim i poštujem. Pa u svakom slučaju svaka uteka liči na izjavu saučešća koja se pokazuje tamo nekoj porodici umrlo, znači. Pa možda sve to nije tako. Možda su samo zli ljudi došapnuli ružne stvari. Došapnuli. I ta šapta je samo nagoveštavala nevjerstvo. Ali tu... Tu su pisma njenog zavodnika. Izvršio sam razbojničku provalu i ukrao ih, eto. Nagoveštavala su one nevjerstvo, nisu mi rekli ime zavodnika, ona je tu među pismima. Tu je. Ali to nemam, nemam hrabrost, ne mogu da zavim. Plašim se obistinili bi se moje sumnje, to bi bilo poražavajuće. Pa za nije dobro je udar što znam da me bati. Ovako. Pa šta ja pričam? Mučilo bi. Do kraja života bi je mučilo. Ispiću. Ovu. Čašu gorčine koja mi je namenjena do dna. Šta bude? Slutio sam! Moj školski drug! Pa smirite se! Moj prijatelj iz detinjstva! Pa sve te stvari deluju strašnije na prvi pogled. Ortak iz preduzeća! Gospodin... Da, gospodin Novaković. Taj gospodin Novaković, kako je to podlo! Kako je to odvratno! Što mislite sad da radite? Šta mislim sad da radite? Ne znam, ne mogu da se odlučim, eto ne mogu. Svakako ne mislite valjda da... Da se osvetim ženi i oteram zavodnika. A ne to. A šta drugo? Šta mogu? Mora da se osvetim čoveče, ja sam volao tu ženu. Ja vas potpuno razumem. Ja nisam nikada savjetovati vas.
Plašim se da u ovom trenutku ne donese prenagljenu odluku, a to bi bilo pogrešno. Moram da se osramim, da prebolim, da pobegnem. A kada biste otputovali? Kada bih otputovali? Na dan, dva. Na dva, tri dana, ne znam, na neodređeno vreme, u neodređeno vreme. Ovo otputovat ću. U pravu ste. Hvala vam, prijatelj, koji mesti doma savjeta. Ako mi potrebno, kakva moja usluga? Ima jednu uslugu, ima. Morate mi sviđati jednu uslugu. Da mi vidirate pasoš na inostranstvu. Šta će se okolnost? Pasoš mi je vizirat pre 6 nedelja kad sam želeo da idem na sajem. To je dobro. Vrlo dobro. Zbog. Stavite. Ima još jedna stvar koju mogu čiti za jedan. Jako bitna stvar, molim vas. Stavite, molim vas. Ovo je moj mladiću. Moje najdragocenije delo. 7 punih godina ja radim na ovom delu iz fotografije. Biću imao naročiti porad. Gospodine, sad si tom granom tehnike bavio? Ja sam želeo da postavim i nove metode u fotografiji. Želeo bi da osiguram jer žene su kadre da uče najnerazrešenije dela u pakosnom besu. Gospodine. Hoću da ga osiguram. Vi ćete znati da cenite njegovu vrednost. Čovat ću ga kao oči u glavi. Tako. A sad zbog. Došao je gospodin Novaković. On? Ali ja sam rekla da ste vi. Pustite ga, neka ući. Pustite. Dobar dan, želim. Bio sam na građevini, vidim da imate. Rekao da nisi što slab ili možda bolestan. Nisi ti bio na građevini. Niti si pomislio sam ja slab ili bolestan, već te moja žena poslala vam. Došla ti je maločas i rekao kako sam izvršio razbojničku probu i kako je vaša zajednička tajna otkrivena. Poslala te izvesno da ispitaš situaciju. Kako ti to tajnama govoriš? Ja to ne razumem. Kakav si ti nitko čovječ? Šta to znači? To znači si nitko i ne valja, a to znači. Ja ne dozvoljam da tako govoriš sa mnom. A u pravu si. I ja uviđam da bi tome trebalo drugačije razgovarati. Ali su zdržali se. Dobro, Pavle. Progovorit ćemo, ja ti obećavam se. Dobro, Pavle, hajde da govorimo otvoreno o toj stvari. Ako ti misli da je otvoren razgovor, to ćeš mi učiniti priznanje, varaš se. Meni tvoje priznanje nije potrebno. Uopšte. Ne priznanje, ali možda opravdanje. Pa sad za nevaljaštvo ima opravdanje. Ti si nesumnjivo u pravdu. Ređen si, ugrožen ti je. Samo ljubav. Čast. Samo. Pa neke dakle i samo ljubi. Dakle, tebi pravo da bi ga ti ometaš. Bože moj, Pavle, zašto ti nisi kadar trezverije da gledaš na život? Tako je to od kako je sveta i veka. Odlaziš u ranu zoru, ručaš s nogu. Takav sam se vraćaš kući umoran i posvećuješ se nekakvim naučnim radovima. Ma nisi kadar ni želi da posvetiš nekoliko ljubaznih reči. A žena, međutim, mlada, voli život. To će sve učiniti razarajući brat, jel? I to će sve učiniti s radnom saradnjom sa mojim drugom, sa mojim prijateljim u poslu. Ja ili ko drugi, to ne menja stvar. Eto, ja sam slučajno imao dovoljno vremena i načina da joj ukažem pažnju. Dovoljno podlosti da zaboraviš na sve obzire. Ne vidim zašto tebe to toliko uzbuđuje. Ma ima slučajeva sa kojim se čovjek mora miriti u životu. Upornost u ovakvom slučaju je pravo divljaštvo. Izrazi na prvi. Divljaštvo? Napalje ga kada! Pavle! Htela bih da se objasnim sa tobom. Zali! Ne imam dovoljno vremena za to. Ja ovog časa putujem. Kuda? U neodređenom pravcu. Na duže vreme. Ja bi se nadao da je na duže vreme. Znači li to? To znači da putujem, to znači. Pavle! Hvala.
opet neki oblačak. Nikakav oblačak. Hoće da mi je sve vedro. Srećen braku, draga. Uvijek je vedro. A zar naš brak nije srećan? Imaš li da mi prebaciš to? Ma ne. Pa onda? Razvedri se. Ma sitnica, ne vredi ni govor. Dakle, ipak nešto. Da, pa je značajna sitnica. Da čujem. Hoću da čujem šta je. Vidiš ovaj monograf. Tvoje prezime iz prvog braka, već 2,5 godine kako smo suzili i ti se tragovi još vuku. Ali za Boga, Milane. Da, priznaj mi sam da je to sitnica. Ali neprijatno je to svakog jutra podmetati mi pod nos. Podsjećati mi na prvog muža. Bože moj, nikad mi ni na kraj pameti nije palo. A ništa lakše. Ana! Skupite ovo. Slušajte, Ana, ubuduće nećete stavljati ove srebrne kašičice. Donit ćete pozlaćene iz maloga kredenca. Molim. Eto, jel tako? Draga, si ti pažljiva i odlučna. Nego, zar da dozvim da nijedna sitnica muti sreću? Hvala ti. Prosto me pretrpao još dokazim o tvojoj ljubavi. Ja to ne činim što želim da te ubedim u svoju ljubav. Već tako osjećam, osjećam da tako moram da činim. Hvala mi, zlato. Bože moj, kako sam detinjasta. Ovoga časa pade mi na pamet kako bi bilo divno da se nisi primio državne službe, a po ceo dan sediš kod kuće, pripadaš samo meni i ja samo tebi, a detinja su, zar ne? Pa godi mi ta tvoja detinjarija. Još nešto, još nešto. Odavde ide do kancelarije koliko hoćeš. Putuj i po sat do ovde. Ali na podne, daj mi reći da ćeš na podne brzo doći kući. Razume se, brate. Razume se. Ana, ispratite gospodina. Ana, ja sad odak da se obučem, a vi se spremite za izlaz. Ne daj Bože, mrtav možda. Pa bilo bi dobro, ali stvar je u tome što nije mrtav. Ali ko za Boga? O kome vi govorite? Nemojte me mučiti. Patite, patite li vi od srca? Da. Ha, eto, vidite. Zato i stvar moram da vam saopštim onako pažljivo i izdaleka. Dobro, samo govorite već jednom. Sedite, molim vas. Sedite, čoša vode sve je ovde. Govorite! Sjećate li se vi svog devojaka? Kako je to pitanje? Pa rekla sam vam da moramo kući daleka. Dakle, sjećate li se vi svog devojaka? Pa da, za Boga. Ovako. Vi ste se preudaje, bili devojka, tako? Ali gospođice,
Da, znam, znam. Vi hoćete da kažete da se to samo po sebi razume, ali ja moram da konstatujem. Dakle, vi ste se udali, on prestane biti devojka, tako? Gospodice, ako je šala, vrlo je neukusna. Ma strpite se, molim vas. Evo već prelazimo na samu stvar. Vidite, vidite, vi ste se udali lepo, je li tako? Što je zatim onda bilo? Ostala sam udalica. E, tu sam vas čekala! Znate, taj vaš podatak nije tačan. Kako nije tačan? Eto, vidite, znate, ja moram biti opazljiva. Šta je vama, gospođica Anita? Od jutros, kakvi su to razgovori? Kakve su to zagonetke? Stupite se, molim vas. Evo, sve ću vam objasniti ovako. Da vidimo najprije na osnovu čega vi tvrdite da ste udovica. Vaš muž se jednog dana naljutio na vas, napustio je kuću, rekao je da ne zna gde ide i ne zna kada će se vratiti, pa tako ste iskazali pred istražnim sudijom. Da, tako je. I onda je on otišao, upravo nestao je. I onda su sada krepunova nađena njegova odjela. U odjelu su nađeni, to jest, kako su nađeni dokumenti, lična legitimacija, lična karta, izlog i matri tri rođeni i imao je gumicu za kosu. I onda, šest nedelja koliko je probao u vodi, naravno je bio mrtav, i tačno toliko koliko je prošlo nestanka vašeg muža. Vi ste bili za svandu. Ja sam bila na pogrebu. Za Boga! Pa mi pričate te stvari hiljadu puta pričane i prepričavane. Dovde mi je došlo, ne želim više ni da mislim na sve to. Ali strpite se, molim vas, evo prećemo preko toga. Ali preko jedne stvari ne možemo preći. A to je... Kada li kada ste ostali udovica? Pa udala sam se. E, tu ste pogrešili. Niste se trebali udavati. To je moja stvar, gospodice, ne dozvoljavam... Pa ipak pogrešili ste. Evo, znam jedan slučaj. Sedite, molim se. Znam jedan slučaj s jednom savetom pomoći. Da li sirota žena radi tako po kućama i izdružava sebe? Stavite se vi, Saveta Tomić. Kakva vam je sad Saveta Tomić pala na pamet? Upadate mi u kuću kao smušena. Govorite tajanstveni u zagonetkama. Nervirate me! Izbudili ste me? I sad nekakva Saveta! Ma to nije nekakva Saveta, to je autentično Saveta. I kada me saslušate, znaćete o čemu govorim. Dakle, govorite. Ovako. Ta Saveta je izgubila muž u ratu. On je naravno poginuo i ste hranili ga tamo negde na frontu. I kao takva žena je htjela da izbri na sebe, znate, ja mi se šeldola za nekog konditera što cijepa kake za autobus. I onda kao takva, mislim, oni su stvarno lepo živjeli, ne mogu da kažem da nisu lepo živjeli, ali jednog dana, posle 3 godine, vrati se njen muž iz ropstva. I razume, drugi brak je odmah pao, jer Savica nije bila udovica kada se udala za drugog muža. Ovde je mogla da se vrati svom prvom dušu. Da li ja vas razumem? Uzmite čašu vode, molim vas. Volite tako vam jedinoga Boga. Govorite! Videla sam ga. Koga? Njega. Koga je njega? Vašeg. Ovo je užasno. Ne znam. Ovo je mučenje na koje me stavljate. Zašto ste došli? Da me mučite? Ko vas je poslao? Šta je to što vi govorite? Ko vam je takvu ludost? Uli u glavu, šta mi hoćete, govorite šta hoćete. Ali ja sam ga videla. Poznajte mi njega. Kako da ga ne poznajem, gospođ? Ostala sam dužna 10.000 dinara. Nemojte, molim vas, to ne smete ovoga časa. Ne, to je istina. Recite mi da nije istina. Recite mi, iako bi bila istina. Ja ne znam, ja umem da mislim. Šta bi bilo da ja nisam ovako na pažljiv način saopštila? Halo, gospodin Novaković, ako još nije došao u kancelariju, vidite, molim vas, to je nemoguće. Nije. Sa savjetom, kako ne sam mužem. Pa da, upravo ste. Slušajte, nemojte mi dozvoliti. Pravim uzbunu, ako je šala, i da ste previdjeli. Gospodju, pa ko bi se za time šalio, molim vas? Ja sam ga videla, da sam previdjela. Ovako vidim ja, vidim neka gradu i vidim ispred radnje, stoji isto trgovac. Upali se s nekim čovjekom. I kasnije prilazim i oni. Dobar dan, gospodine Ristiću. Kako ste, gospodine Ristiću? Pa dobro sam još. Reci mi, gospodine Ristiću, koji je bio malo čas onaj gospodin s kim ste se rukovali? To je bio Pavle Mavić. Pavle Marić! Ja sam jedva došla do vas, gospođo, jedva sam došla do vas! Halo!
zadužao se možda u nekoj drugoj kancelari. Da su mi tamo. Možete ga pošto poto i recite mu neka sve, ostavi sve. Budite strpljivi, molim vas. Doći će onda koji čas. Ne, ne mogu biti strpljiva. Idite, molim vas. I recite mu. Dođite i vi sa njim. Dobri. Što mi radi moje publike? Ali zašto grlice moje? Ja još ne mogu da verujem. Neću da verujem. To bi bilo užasno. Ti si tako uzbuđena. Reci mi šta je. Stvar je tako neobična. Tako fantastično! Ne umem da se priberem, ne umem da mislim. No, dakle, reci mi šta je? Moj prvi muž, koji izvršio sam ubistvo davnim, pojavio se, živ je! Kako živ? To je nemoguće, draga. Pa ko je šta? Da ti imaš malu temperaturu, imaš i groznicu. A tu se tebi pričinjava, groznicu. Umaš ti. Znala sam da mi nećeš verovati. Da. I nije za verovanje. To ne može biti istina. Istina je! Ovo istina je! Nešto mi kazuje da je istina. Ne znam šta, ali nešto mi kazuje. Pa li za Boga, pa njegov leš je nađen. Utvrđenje. Identitet! Da li tada oni koji su tvrdili i sumnjali da sve što je nađeno nije dovoljan dokaz? 3 godine mi se javi. To je bio najveći dokaz. Pa ti bi odista bilo u teškom položaju kada bi sve to bilo istinu. Morala bih mu se vratiti, zamisli. Morala bih mu se vratiti. Ja sam tek sada na ovom životu spoznala šta znači srećan brak. Pozor da se vratim u bračno ropstvo. Bila bih i tebe. Budi hrabra, bubica moja. Majke, si izlizi svega toga. Treba se posavjetovati s kim? Posavjetovati! S kim se, vraga, posavjetovati kada je već pola sata zvonim i tražim svoga muža, da nema u kancelariji. Otišao je, Bog te pita kad, a još nije stigao. E pa pre 10 već ni stići u kancelariju, draga moja. Zvrtiš, kao da pozvala, znaš? Znam, kao što ti znaš. Ono je ova doba. Obično pred odlazak u kancelariju, uvek se vrati kod Lidočke, na kafu. To tako biva sve kako se Lidočka vratila iz Berlina. Dok ne posreće kafu. Na istom je spratu, ima telefon, znaš, mogu bi? Ne. Želimo znemiravati ga. Ne smo ni slugiti da ja znam. U tom i leži harmonija našeg braka, što jedno drugo ne uznemiravamo. Pa onda ti, draga moja, nastavljiš ti da nas strpljenje. Strpljenje! Kao da je lako biti strpljiv! Evo, ja ću ti skrenuti misli na totalno druge stvari, draga moja glupice. Šta mogu? Otrnu se koliko mogu. Ali živite tako komplikovano. Nema ga! Eto ti, nema ga! Dakle, kao što vam rekao, gospodine, moj muž, ako bi došao, ne bi mogao da vas primi. Ima izvesnih briga. Uostalom, najbolje će biti da ga u njegovom poslu potražite u kancelariji. On nerado prima kod kuće. Da. Tako će činiti, gospođom. Izvinite. S Bogom. A da te nema ga? Nema. Pa nije tamo. On je tamo. Pa nije tamo sad. Kao
Halo? Halo, Milane, jesi ti? Jesi? Jesi li čuo što? Jesi ništa čuo? Pohitaj odmah kući, molim te, stvar je vrlo ozbiljna. Nisi još ni sedao. Nemoj ni sedati, molim te, ja ću izludeti očekujući te. Evo ga ide. Dobar dan, želim. Poštovanje. Izvinite, nisam želao da vas uznemiravam. Znate, pucao sam dva puta. Znate kako večni dan se približava. Moja čerka bi žena da pođe s ona venčane što po radnjama. Znate kako ona veruje tako u vaš ukus da to ne bi htela bez vas. Da, samo sada ne. Danas ne. Imam prečih briga. Zajedničkih briga koje se tiču i vas. Mene? Vi ništa niste čuli. Ne znam šta bih imao čuti. Pa kako to, gospođica Anita, niko sem vas ništa nije čuo? Nisam čula, ja sam videla. Ma šta si ti kog đavola videla? Reći. Patiš li ti od srca? Pa da. Ha, pa da, to se razume. To je pripa da tvojim godinama. Ali evo sad i objasnit ću ti to onako iz okola. Da ostavite se, molim vas, te vaše pažljivosti, gospođe beskrajna. Ja ću vam reći. Čovek o kome svi znamo da je umro, da je pokojnik, čovek kog smo sahranili, živ je! Gotovo je ovako Boga znate. Pa, onaj, čim si ti nosili? Ajte, molim vas, pa kako je to? Gujaka, pa kao da smo deca. Molim vas, pa otko to može biti? Ja još ne mogu da verujem. Ajte, pa je, ko bi takvu glupost mogao verovati? Meni je naša rođaka Anita donela vest. Ti? Ja. A šta ti piješ ovako izjutra? Pa ne pijem ništa, ali bih mogla da je pensioničar, znaš, bilo bi mi mnogo bolje. Aha, da, da. Ajde, reci mi, kako si na takvu glupost mogla doći? Pa ja sam ga videla. Koga? Pa onog čiji si ti kuću na Terazijama i ostali manje ti nasledio. Ostavi se ti moga nasled, pa znaš? Nego, reci ti meni. Ma nemaš ti šta da mi kažeš, nemam ni šta da te pitam. Što god da te pitam, reći ćeš mi neku glupost koja je nemoguća. Da si, na primjer, rekla, čula sam, dobro, ja bih te kaznio za pronošenje lažnih glasova. Ali reći, videla sam, to je prosto zločin. Ali videla sam! Opet, ona! A možete misli kako je tek meni bilo kada mi je gospođica saopštila? Molim vas, gospođo Rina, molim vas, pa da na primjer rekla, ugasilo se sunce! Prima, molim vas, pa sve što govori može se jedno dana i ugasiti, molim vas. Prima, na primjer rekla, ne znam, Rasina je promenila svoj tok, sad teče uspadno. Prima mi to, moguće, vidite poplave danas. Da je, na primjer, rekla, ne znam, pazite ovo. Pala vlada! Raspisani novi izbori. Primam, je li moguće? Ali reći, za jednog čoveka, koga smo mi pre 3 godine sahranili, da je on živ. Ja to ne mogu, to je prosto zločin. Mogu misliti i gospođeni kako je vama bilo kada ste čuli. Možete misliti kako je meni bilo kad sam ga videla. Opet ona, videla po videla. Tu. Verujte, da sam ga videla, a meni se noge ocekoše. Sam jedno mogla da konačam. Kao da mi je neko bacio kašu ledan iz leđa i onda sam počela da drtim. Šta imaš ti u đavola da drtiš? Kako šta? Pa onih 10.000. Pa ti si se na sudu zaklela da si mu vratila tu sumu. Pa zaklela sam se. Ne kažem da se nisam zaklela. Ali on tada nije bio živ, a sada je živ. Pa to tebe žulji, a? To da pomeni. Sad ću ti reći, pazi ovo. Da vidimo, o šta je ovo? To je krivični zakon. Ja tu knjižicu uvek nosim za sobom, jeli? To su ti, tako reći, uputstva za život, jeli? Pa da vidimo šta vam ne kažu. Volan. Paragraf 144. Krivokletstvo. Da vidimo šta kažu. Kaže ovako. Godinu dana robije i godinu dana gubitka građanske časti. Možeš i više, ali na godinu dana sigurno možeš da računaš. Ko to? Pa ti. Ja! Zašto ja? Pa za krivokletstvo.
Ama kako ti do meni robija! I tu ne robaš kao kilo šljiva ili luka! Robija! Da man posla, gospodine! U ostalom, ja bih trebao da budem taj koji te tuži za tih 10.000 dinara! Gle sad! Jesi, ti su stvari meni duž za tih 10.000 dinara! Kada je kreditor izvršio samoubistvo, obrazovana je masa kod suda! Ti si tada dugovala toj masi! Da si te položila toj masi, to bi sada pripalo meni u nasledstvo! Sad mi sumem zašto se gospodin obradovao kada je čuo da je pokojni Pavle Maras živ. Kako se ne bi obradovao nego najbliži srodnik. Za Boga! Pa vi govorite o svemu, samo ne o onome što vam trutku najvažnije. Pa da, gospodin meni robija, kao da drugog zanimanja u životu i nema, nego robija. A evo što gospodin ne bi zavirio malo u ta njegova životna uputstva, da i sebi odmeri koju godinu. Ja nisam nikome za 10.000 dinara. Pa nisi da bome! Sitnica za tebe. Ne bi ti da prljaš tako ručice tvoje zlatne za te tako sitne tričarije. Ali trospratna kuća na Terazijama, platko železničke stanice, dva dućana u Kralja Petra ulici i to je nešto! Čekaj, pa šta? Tri krivoklestva, sedam lažnih uverenja, četiri advokata i op nasledstvo! To si sad rekla i nikad više! Zaboga, je li to moguće? Ti znaš? Sad na putu srasa sa gospodinom Tadićem. Veli, video ga je, razgovarao je sa njim. I ja sam ga videla. Baš videla? Što tebe gledam sad? Čekajte, pa mi sad i smrti ne možemo verovati, ljudi. Molim vas, ljudi, je li ovo posmrtna lista ili nije? Molim vas, pogledajte. Jesi li i ti potpisan na njoj možda? Ja, njega si ti! Molim vas, šta piše ovdje? Molim vas, šta piše ovdje? Tela 17, grob 39. Molim vas, ljudi, pa je li tamo lepo čovek sedao? 3 godine. Lepo je sedao 3 godine, ležao, mislim. I kako sam na jedan put živim, molim vas? Pa ja mislim da u uređenim zapadnim zemljama mora postojati, odnosno postoji zakon o tome ko je živ živ, ko je mrtav mrtav. Kod nas, međutim, to kako god hoće ova Srbija. Pa ne može država nikog naterati da bude mrtav. To znači, ja sad mogu očekivati da se pojavi moja pokojna žena, koja je umrla pre 11 godina, i da kaže, uđe ovako lepo na ova vrata ovde i kaže meni lepo ovako, dobar dan, ja došao. Dobar dan, izvolite, a? I ovde pitanje šta može da bude, a šta ne. Nego on je tu. Ama kako? Odakle? Pa je pao s drveta? Je pao s Marsa možda? Kažu da je doputovao. A šta ima da doputuje od groblja? To! Ljudi, pa meni se ovo prvi put dešava, ja nemam da mislim. Za ništa bliže nisi saznao. Da, on nije ni bio mrtav. Pa da, on će to sad i da poriče. Oceo je u rubinu. Koja parcela? U ko te u rubinu? Više ništa nisam saznao. A da, raspitivo se o tome kod Radića gde ja stanujem. Veli, posetiđe me. Vas. Mene ili moju suprugu možda? Mene? Zašto mene? A sa mislimo po najpreči. Ja? Pa da, vi ste njegova žena. Milo, ne, ali to je to što ova žena govori. Ja ne znam. Na osnovu čega vi to tako... Na osnovu savete Tomić. Eto ti ga sad! Kakva sad saveta tamo? A to je ona što se preudala misleći da je njen muž ovaj mrtav. A kad se vratio, ona je morala da se vrati svom prvom mužu i onda se ne radila. Ljudi, mirna Rina, ne postoji zakon koji ruši srećni dan. Ljudi, sve ovo što vi govorite, sve to sporedno. Ovdje je glavno i osnovno pitanje, molim vas, kako može taj čovjek koji umre još pre 3 godine, kako može on, na osnovu čega on može? Stajeo! Patite li mi od srca, evo što se dođe? Ništa. Stajeo! Novine? Pune su novine! Novine! Stajeo! Ovo su krupni naslov! Slušaj samo ovo! Čujte! Mrtvi se dižu. Dođe suđeni dan smrti. Mrtvi će se dići iz grobova. Celi 17, grob 39.
Odvari! Ustaju, mrtvi se dižu. Ja ne vidim da je stvar toliko interesantna da bi joj novine morali posetiti ovoj kupari. Možete misliti kako je meni bilo kada sam na stanici saznao poražavajuću vest. Otvorim novine i pažnju mi je bilo u pečatljivom naslovu. Mrtvi ustaju, mrtvi govore. Na jedan magle, ovi znoji. Tako i mene. Obri me znoji po čelu, ruke počeše da se glade. O, zamagli mi se pred očima i ja sam naslonih na zid. Sete? Šta da bi ta stvar toliko uzbuđuje? Mislim, razumim, ja sve nas, ali šta si imao sve pokoj? Osrećemo u tome. Pa neka u kozama še suma, jel? Tako nešto. Aha. E, evo i tačnog spisa kako se sve to dobavilo. Ja, čitite da je na pitanje našeg saradnika, je li sve to bilo prethodno smišljeno u izvesnom plavu i zelenom, gospodin Marić je odlučno odbio da je tu bilo makakve nadale. On kaže, desio mi se sudbonosni događaj, žena mi učinila grubu nepravdu i to mi je nanalo težak bol. Molim te, pređi preko tih bolesti. Bio sam neobično uzbuđen, nisam znao šta ću da radim tog trenutka. Pa ti nije ono crca. Ama ne, prekidajte ga, molim vas. Nastavno. Rešio sam da putujem, ne kazujući nikome kuda. Najzad se odlučim za Beč, tamo će mi biti najprijatnije, jer poznajem taj grad. Sasvim, da se posle 2-3 dana vratio, sve bi bilo u redu. Ne prekidajte ga! Nastavno, kada ovako će, vao. Beče sam otcu u jednom hotelu blizini univerziteta. I 2-3 dana sam sedao usamljen, obuzet u svoju mišlju. Uzmem najnovi broj jednog lista, otvorim iznenadne slika, da opazim svoju sliku. Već iz samih naslova saznam da sam izvršio samoubistvo, davljenjem u Dunav. I pročitam puno detalja o svome samoubistvu. Najpre sam se smejala, zatim mi pade napoved. Gle, pa ovo bi bio najsrećniji izlaz iz situacije. Važiti kao mrtav, a biti živ. A on to smatra najsrećnijim izlazom iz situacije, pa hvala mu lepo. A on to sa svog gledišta. Da, ba, me sa svog, ali imamo i mi naše gledište. Nastavite na vatiću. Kako je Beč najzgodno mesto? Jer mogu sresti poznanika, prvim vozom krenem u Nemačku u jednoj fabrici, gde srećno nađem zaposlenje. Gde provedem pune 3 godine na pažnju, jer se nigde van toga nisam krenuo. Pa eto, eto, i da ga pita čovjek, što je napuštao tako lepo zaposlenje? Mogu je da ostane tamo milina. Možda čovjek da dobit će svoje imanje. A možda da naplati potraživanja koja nisu naplaćena. Opet ti! Rekla sam ti da sam na tu reč osetljiva. Pa, htio sam, znaš, samo da... Kažeš. Ne mogu nikako da se priberem. Čekajte onda, a koga smo mi onda sahranili? Odgovaram li na tog pitanja? A šta kaže? Gospodin Marić veli, mislim da će to biti moj bivši nadzornik na građevini, ruski emigrant, Aljoša. Aljoša? Uj. Tog dana kada ću ja poći na put, Aljoša mi je izjavio da ima samoubilačke namere. Rekao mi je čak izrekom da će se baciti u Dunav. On je na sebi imao moje iznošeno delo, on je na sebi imao moja dokumenta. Samo je on mogao biti taj samoubica. A još. I ti se još i položio, vej nas majko. Dakle, kao što vidimo, situacija je oči. Da bome da je oči. Mi na ovom trenutku ne možemo ni sagledati celu situaciju. Eto, na primjer, gospodin bi ostao bez braka. A vi ste ostali bez imanja. A ti bi otišao na godinu dana robije. Opet ti! Htio sam znaš da ti iznesem ove sve posljedice, ali... Ali... Ima jedna koja je najteža od svih. Gospodin Đurić. Šta će na sve to reći gospodin Đurić? Da, čovjek koji je uložio u ovo preduzeće znanje, kapital, veze. Šta će on reći? Uši najmanje. Najmanje? Najmanje, jeli? Pa dobro, jesi li ti ikada čula za veliku finansijsko-tehničku grupu Ilirija AD? Da, čula! To je gospođa grupa koja traži od države koncesiju za isušivanje svih močvara, podvodnih voda, jezera. To je jedan ogroman posao koji zahtjeva izgradnju 12 metalnih i betonskih mostova. To je jedan ogroman posao, ogromno nešto, razumeš li? To je
veze ima sa tobom? Kako to veze ima? Pa, gospodin Novaković je podigao kredit i uložio u ovo preduzeće 500 miliona, pola miliona, pola miliona svoga novca. Moj zet, odnosno moj budući zet. A sada verenik moje kćeri? Izabran je za tehničkog direktora cijelog preduzeća. I, gospođo, nije on izabran zato što je moj zet. Ne, nego zato što je pre dve godine štampao, izvinjavam se, revolucionarno delo u oblasti hidrografije. Melorizacija, terizacija, senzacija! Kako ti to naučno govori? Učio sam, gospođo, o tome kako bi mogao razgovarati. Pa dobro, oče, nemojte sad o tome. Pa, teo sam, znaš, samo da joj objasnim. Ne, gde smo gledali? Švarc i Rozentul. Pa oni su obični trgovački agenti. Oni su agenti, ali jedan je agent fabrike Čačkalica, drugi agent fabrike Palenderovca. Reci mi, molite, pa kako je to preduzeće koje nema jednog Švarca i Rozentula, pa molite. U ostalom, nama kapital i ne treba, jer konzorciju ako je dobijemo, a dobit ćemo je sigurno, bit ćemo je sigurno i prodati. Potrebni su nam prethodni troškovi i kaucija. Prethodne troškove podnao je gospodin Novaković, kao što sam rekao, a kao kauciju ja sam dao svoju kuću na Terazijama. A zar tu kuću nisi dao kao Miraz? Privremeno, ali vi sad imamo situaciju, da sad dođe jedan pokojnik, da sruši Iliriju, pola miliona, jeli? Ajde da govorimo o tome, a ne o Iliri. O čemu? O njemu, o pokojniku. Može svakoga časa naići. Svakoga trenutka kada se vrata otvore, ja zastrepim. Pa... Neko dođe. Pa kako ćemo se ponašati mi prema njemu? Kako? Pa... Pa kao prema pokojniku, molim vas. Kako ste mogli ga vidimo? E ti možeš da se prekrestiš. Neću mu odgovoriti. Ja ću krenuti glavu, ja želim da ga vidim. Ba, mislite valjda da ja želim? Vi mislite da je najbolje ignorisati ga. Potpuno ste ignorisati. Kao da ne postoji. Kao da ne postoji. On. Neka uđe. Za mene on ne postoji. Za nas. Čuli smo. Očekivao sam... A šta ste, kog đavo očekivali? Niste valjda mislili da ćemo pasti ovde u Nesvest kada svi ide. A ne to, dragi rođače, samo... Mislio sam dočekat će tebe sa radošću kojom se ovako... Redkim ili situacijama čovjek dočekuje. A za Boga, vratio sam se iz mrtvih. E, to je već vaša stvar. Samo moja. Dalje, ja... Ja mislim da je to stvari moje porodi. Neće li se žena... Supruga obradovati... Svom mužu za koga misle da je mrtav? Ili, na primjer, vi kao moj najbliži rođak. Vi ste na sudu, kako ja znam, rekli da ste moj najbliži rođak, ste moj naslednik. A čini mi se da ste i u postupu te liste rekli da ste moj ucveljeni rođak, tako blizak rođak kao vi, morao bi mi se i opravdovati malo. Morao bi, ne kažem da ne bih morao, ali gospodine, pa ja ne mogu dozvoliti vama da se vi poigravate sa mojim osjećanjima. Čas vam padne na pamet da umrete, ja treba da plačem. Čas vam padne na pamet da oživite, ja treba da se radujem, jeli? Pa vi tako možete terati i do veka, a ja, šta da radim, čas da plačem, čas da se smejem. Pa onda ova druga gospoda, mislim, moj najbolji prijatelj, gospodin Novaković. Mi smo se, gospodine, rastali još za vreme vašeg života. A gospodica Anita, rođaka moje žene. Ja vas molim da mene preskočite. Najzad nju ćemo preskočiti. Gospodine Protiću. Dobri prijatelji u kome sam ja dao svojiti ruku. Ja vas molim, o tom ćemo nasilno. Molim.
Mislite li vi, gospodinica Anita, da o ovome trebamo nasamo da odgovaram? Ja sam opravo sam prečučio. A moja supruga? Izvolite se obratiti mome suprugu. Gospodine, vaša prva žena predala se legalno za mene. I mi danas živimo u jednom srećnom braku. Ne vidim na osnovu čega toliko apostrofirate na nju i na osnovu čega vi se toliko obraćate. Na osnovu toga što sam ja živ. E, to, gospodine moj, treba i dokazati. Ne može tako, ko hoće dođe ovde i kaže, ja sam živ. Volim vas. Istragom je utvrđeno da ste vi izvršili samoubistvo, jel tako, tako je. Prema tome, pred zakonom ste jeli mrtvi, a i za sve nas ovde ste mrtvi. Molim vas, mi smo priredili sahranu, svečanu sahranu, molim vas. Ja sam sa gospođom išao za sandukom, a moj zet je držao govor, fantastičan govor. Moja čerka je tri nedelje nosila crlinu. Ja ne znam šta biste vi još dali. Ja vam vrlo blagodaran zbog toga. Ja, mi smo vam davali 40-dnevni i godišnji povrat. Ne, vrlo sam vam zahvalan ja zbog toga. Ja, mi smo sa naše strane učinili sve što smo mogli. Ne znam šta ja želim. Ja ne želim, ja sam samo želeo da vam zahvalim za sve što ste to učinili za mene. Toga radi i mi niste ni morali dolaziti. Vi li mislite da između nas nema nikakvog razgovora? Ja ne vidim o čemu bismo imali da razgovaramo. Zar ne vidite, moj rođače, da se mojim dolaskom ovde menja situacija iz korena? Ja ne vidim da je ova situacija izmenjena. A najzad, ako vi mislite da je ova situacija izmenjena, ja vam mogu dati jedan prijateljski savjet kako da se iz te izmenjene situacije izvučete. Molim vam. Radoznam sam. Pa, evo ovako. Ako vaš dolazak ovde treba da znači pretnju svima nama, moram vam reći da se varate. Pa, vi mislite da je tako lako uništiti sve što je izgrađeno posle vaše smrti? Varate se! Za vas bi najbolji izlaz iz ove situacije bio kada biste se vratili odakle ste došli i pomirili se sa činjenicom da ste mrtvi. Da. Da. To bi vjerojatno bio jedan od izlaza. Samo ima drugi. I ja se za njega odlučim. A taj je? Da ostanemo ovde među vama. To nije među nama, nego protiv nas. Ako vi tako želite. Pa, gospodine, molim vas, razmislite još jedan. Ja sam 3 godine razmišljao, ne stavi da razmišljam. O tim stvarima nije dosta ni 30 godina razmišljao. Poprazite, gospoda. Ja sam stvarno... Meni je krivo u stvari što ja sam vas ovako sad zatekao, ali... Želao sam svakome ponosom da učinim pažnju. No, ovako i bolje što sam vas ovako pronašao na okupu. Praštam se, gospodine. Gospodine, izvinite. Je li to vaša posljednja reč? Da. To je moja posljednja reč. Ja sam živ i ja želim da živim. On želi da živi, jeli? Pa, ljudi, i mi hoćemo da živimo, molim vas! I mi hoćemo da živimo! Gospodin Cerita, brzo, postrčite za gospodinom, recite mu, i mi hoćemo da živimo! I mi hoćemo da živimo! Do! Taj razlog je takvi u prirodi. Pa mora da je to vrlo čudan razlog. Zakazati dan venčanja. Objaviti to, tako reći, celome svetu. Štampati pozivnice i onda sve to hladu u vodu. Pa to je čitav skandal. Ajde, reci mi bar razlog, hoću da znam zašto. Dušo, najviše su nam izrado velike brige. Brige? Pa ti te brige uvek imaš. Pa da, imam ih, ali ovo su, kako da ti kažem, Dušo, izuzetne, velike brige. Tiču se ove naše konzorcije, a svi smo zabrinuti i tvoj Veronik mogu ti reći. Da, i taj gospodin Veronik.
Šta sad? Do pre neki dan je i po tri puta dnevno dolazio i pilio mi u oči kao neko mače i opisivao najlepšim boljama naš budući bračni život. A od prekjuče jedva se vrati po koji put, se nešto izgublja, pa ne umri da govori, pa ta njegova protestarska rasijest. I dušo, kažem ti, pa sve nas je pritisla briga, zato nam je nije do večanja sad. Pa ja hoću da mi večanje moje mezimice bude najsrećniji dan na svijetu. Još, sve to ti mi dovodiš da pazim. Jao, pa ne dovodim ja za Boga. Stela me juče, pa veli, kaže... Doći ću sutra da obiđe Vukicu. Ne mogu reći, nemoj dolaziti, ne trpite Vukicu. Ne, trpim je pa to. Ali dušo, pa moramo je trpiti. Ona je najprej moja teta. Mislim, tvoja teta. Moja sestra teta. Ali ona je veoma bogata usedeljica. Pa, jesam li ja kriva što se nije udala na vreme? Ne znam, ali ona je bogata, razumeš? Bogata. Do duše, ona se nosi mišlju da svoje imanje da tamo nekoj humanitarnoj organizaciji. Znamo svi kako su te baba devojke kubane. Ne trpim je! Ali dušo, pa ne razumijem, zašto ti toliko ne trpiš? Pa šta ti nažal učinila? Ne, hoćeš li mi verovati, tata, da ona ne zna o ničem drugom govora osim o prvoj bračnoj noći? Povr svega toga ona se prenemaži i uzdiše. Mislim, stvarno mi je neprijatno. Pa dušo, pa ne treba je zameriti. Svako uzdiše za svojim idealima. Pa zar je prva bračna noć ideal? Ideal je, sine, sve ono što čovek ne može da postigne. Dobroveče. Dobroveče, izvolite, sedite. Sine, znaš, imamo razgovor oko ove naše brige. Ja. Da. Pone si ih oklicu. Sve tako. Nađe li ga, ha? Jedva. Nije znaš on. Saradnik Publicista, vidim svoj list, pa da ga možeš tako lako naći. A, nego? Da li da je novina Publicista, piše onako ispod ruke. Ispod ruke? Odlično, odlično. Tako nam i treba. Znaš li mu ime? Da, znam. Mladen Đaković! Kažu, niko! Da, ono ne može napisati tako ostro, da se onome koga napadne, prevrću i dedine kosti u grob. Kažu, niko kao on ne može tako od beloga da napravi crno i od crnoga belo. Znači, odlično. Znači, hoće li doći? Pa doći li danas popodne. Aha, popodne danas. Nisi rekla radi čega ga znači? Bože, sačuvaj! Koliko šta je potrudilo ja pronađem? Ostalom, kako znam da sam ja preskočena po tim sudovima, a i da se ne počuvam po sekiru. Po sekiru, a? Vidim! To što si ti preskočena, nemoj da računaš ako se srušimo. Srušit ćemo se svi. Tebi tvoja godina ne gine. Opet ti! Pa majdu mu, možeš bar jednog tu godinu da preskočiš. Ja to onako uzreć. Pa nemoj ni uzreć. Bravo. Tako da ne. Dobar dan, želim. Kako? Da si ti sam pa ti? Ne, pa tu je Vukica. Vukice! Vukice! Još je detkazio. Ja bih da idem. Idi, znači, vas će vratiti. Odlično. Ajde, pa navratiti. Vidimo se. Šta radi to, dete? Vukice! Požuri, molim te! Vukice! Čekaj! Šta imaš kog djavo da razgovaraš sa mnom? Šta mene briga kako se to napoju tumači? Evo ti Vukice s njom razgovaraj. Vukice, gde si dete po... O, hvala Bogu. Dobar dan! Slatko moje, ovo je za tebe. O, hvala ti tepka. Pa kako je sveć sita radosti? Da, gle kako je to lepo cveće. Samo sam ga videla kod svećara. Htela sam da liči na jedan buket. Koja je meni tako draga uspomena. Iz mladosti svakojako. Ma da, iz ranih dana. Dobila sam tada isti takav buket sa vizitkartom na kojoj je pisalo cveću, cveću! Pa to je tako lijepo! Šta je pisalo s druge strane vizitkarte? Ništa. Samo ime. Sima Tešić, artiljerijski kapetan. Pa mogu misliti kako vam je to draga uspomena. Kako da ne? Dečke od tog buketa i danas čuvam. A čemu ste vi, tetkice, nagradili darodavca buketa?
Čime? Sa čime? Pa ničim, čime bi ga mogla nagraditi. A priznajte, pa priznajte, morali biste ga bar nečim nagraditi. Bože, nagradila sam jednim ljubkim osmehom, čime druga devojka može nagraditi kavaljera. Ali ti to ne znaš. Šta? Ali ostavimo taj razgovor u prijavu. Moraj mu praviti, jeste li već odlučila kako ćeš venčanu haljinu praviti? Nije, na to ne želim da mislim, pošto je svadba odložena. Pa ako je odložena, odložena je momentalno, ali će je biti. Jeli što? Da, da, mentalno, mentalno. Danas ima tako mnogo tih modrih malo, da je tako teško odlučiti. Pa onda materijal, koliko sam ti samo puta rekla da dođeš kod mene, imam preko 30 mustri materijala za venčane haljine. A šta će ti bagati tolike mustre? Tako bivala sam, vola sam da pravim zbirku. Jedan skuplja žene, drugi kola, pa znači ne bih i ja venčane haljine. Pa što zamirate, tata, tetke? Pa bolje to nego da zbira mačke, konastrino Jovanka. A ne zameram, ne zameram, samo nije mi jasno. Kako nije dosadno da ide tamo da je seku one krpe? Nemoj da pričaš, spaso je! Nije to svoj stražnje. Uđem ja tako radim i uputim se najstarijem pomoćniku. Gospodine, da li biste mi pokazali vaše mustro? Pomoći odmah napravi ljubazno lice. I sam zadovoljstvo malo. Zato traje pola sata. Meni je sasvim dobro pola sata. Dosta je pola sata, ne? Dosta. Slatko, dete moje. Kako bih hvala da mi pokažeš sve rublje i preobuke koje si spremila. Pa pokazala se ome. Ako si, volim opet da vidim. Evo da ti kažem. Ja se ne slišem s tim da obučeš onu belu svirenju pidžamu prve bračeva. Ja sam za liht plavu košulju. Eto, kažem ja. A šta to? Kažem ja da moj Berni kreće doći! Ko je već doba, njega vidimo, nema. A doći će, nemoj da si nestrpljiva. Slatko nestrpljenje. Ajmo. Eto, kažem. Odlično, pa radi toga sam i čuo da razgovaram sa vama. Molim. A kažu da ste vi u polemici kadri da dokažete da je belo u stvari crno i da je crno u stvari belo. Sve se može osporiti i potvrditi. U zavisnosti od moći logike. U čemu je ostalo filozofija starih Grka? Suština je njena u tome da svako da sadrži u sebi svoje ne. I da svako ne nosi u sebi svoje da. Sve zavisi od moći logike. Da, da. A to vi imate, tako kažu, jel? Pa da, logika to je moja moć. Puk! Vidite, svako me daje moć. Meni je, na primjer, dao logiku, vama je dao novac. Ne da vam nekome sve
drugo mi ništa. Ne može on vama, na primjer, dati i novac i logiku, jer to ne ide žare. Nego je meni dao ovo, a vama dao ono. I rekao, vi sve to razmenite. Ti stavi ga da spasuje u službu svoju logiku, a on će tebi u službu staviti svoje pare. Kako staviti u službu svoje pare? Pa tako, gospodine, ja ću to što vi želite lepo napisati, a vi ćete to što ja napišem lepo platiti. Pa dobro. Dakle, pošto smo se načelno sporazumeli, pređite na detalje i izložite mi stvari. E, pa ovako. Dakle, stvar je u ovome, vidite. Stvar je u tome što je jedan čovek umro još pre 3 godine i mi smo ga sahranili. Svečano. Bog da mu duša. Jeste. E sad, potrebno je dokazati da je on mrtav. Ništa, ništa lakše. Samo izvolite mi reći u kom stilu želite da se to napiše. Kako u kom stilu? Pa želite li visokim stilom, na primjer, iščezanuće individue životne zajednice proizilazi iz nominovnosti procesa u prirodi u kojima se počinjuje, ili želite da mu ja prosto napišem, ti si, brate, umr! To, ti si, brate, umr! Dakle, napisat ću mu, ti si, brate, umro, a da si umro, evo ti dokaz. Prvo i prvo, ti nisi živ. On je živ. Ko je živ? Taj što je umro. Ja se ne živim. On je u stvari umro, kao što sam već rekao, ali... On se sad na jedan put javlja da je živ. Zaista, neobičan slučaj. Imao sam već prilike da dokazujem da je živ čovjek već godinu dana u grobu. Mada bilo je potrebno da mrtvi glasaju za izbore narodnih poslanika. Ali drugo je to. Drugo je to dokazivati da je mrtav čovjek živ, a drugo to da je živ čovjek mrtav. Ali kad ima dokaza? Koji dokaz? Pa ima posmrtna lista, ima pogreb, grob. Grob. Pa grob nije dokaz kad čovjek postoji. Postoji? Pa on kaže da postoji. E, vidite, njemu se ovakvim prilikama mora verovati. Može vaša, moj slogik je nekako da dokaže, jeli, da on ne postoji. Zaista težak problem. Sem kad bi se nešto poslužili Einsteinovom teorijom. A? Pa po Einsteinovoj teoriji, sve su pojave u životu relativne. Dakle, moglo bi se reći da je on samo relativno živ. A je bi moglo to preko neke druge teorije? Dobro, ajde da pređemo na neku drugu teoriju. Taj čovjek vama smeta. Pa sad, kako da vam kažem... Dosta ste mi rekli, dosta mi je da vas razumem. Da bome, teško je da čovjek nešto vrati, što je već sasledio. Teško. Dobro. Sad kad smo načisto i kad ja jasno vidim celu situaciju, bilo bi prerano da se Kanda o tome piše. Jer pisanje će izazvati odgovor. A još ako stavite na sva zvona, to će vas brzo odvesti na sud. A ja vidim da vi imate sve razloge da izbjegnete sud. Šta će mi sud? Pa eto vidite, zato bolje da tu stvar rešimo nekako izbjegavajući javnost. Ja, verujte, nemam računa da vam dajem ovakve savete. Jer kad bih napisao, ja bih vam uzeo više. Ovako morat ću da se zadovoljim sa samo 1000 dinara. Kako? 1000 dinara za nepisanje? I tu je još računak moj honorar za ćutanje. Kako sad ćutanje? Pa gospodine, recite vi meni, kad ja jasno vidim celu situaciju. Da meni smeta da bacim jedan letak. Mrtvi su ustali iz groba, a živi se spremaju da ih ponovo sam. Ona, neće se bacati. Pa vidite li, dakle, šta vredi moje ćutanje? A ja vam ne tražim samo 1000 dinara za sve. Dobro, dobro, daću nego šta ću, daću. Dakle, savjetovao sam vas da ne stavljate na sva zvona,
Ali vi ne možete sediti skrštenih ruku, vi morate nešto učiniti. Tako, tako. E, u tom pogledu daću vam još jedan sad. Opet je dodinara. I dve, i tri, i četiri. Ali ja vas neću ucenjivati. Zadovoljit ću se samo sa 1000 dinara, što s onom prvom 1000 čine 2000. 2000 dinara! Sva se što je propad, sad idete da dajte. Vi porodica, ja mislim da ste vi porodica sa dotičnim živim mrtvacima. Okupite se dakle svi i proglasite za luda tu osobu koja je u blagodarećim sličnostima sa pokojnikom. Kao pljunu? Dakle, oglasite za luda, on će biti poslat na posmatranje. Udesite zatim šta treba, to ne moram da vas učim. Verujte, u ovoj zemlji lakše je proglasiti čovjeka za ludim nego za pametnim. Dokaz vam je što sam i ja bio 3 meseca u ludnici. Vi? Pa da bome. Pred izbore narodnih poslanika našlo se da sam lud, a posle izbora našlo se da sam pametan. To se vaše predlogu da razmišljati. A da bome da se da razmišljati. Da. A da. Dakle, gospodine, ako vam kako zatrebam bilo da vam napišem nešto ili da vam dam kakav koristan savjet, stojim vam na raspolaganju. Prijatno. Ne želim više da vas uznemiravam. Doviđenja. Doviđenja. Bravo. Zoveš da ti pomogu. Pa znate, nisam treba da vas uznemiravam to. Ali zašto? Zašto kada i sama znaš da je spremanje svadbe moja najmilija zabava? Pa zvat ćemo te već, zvat ćemo. Ima još sve. Pa ima da bome kad si odložio venčanje. Jao, šta si se okurila na to odloženo venčanje, odložena bataška? Nemojte mi, tetka, ni spominjati to venčanje! Pa da, najbolje ne spominjati ga. Dajte. E, znaš ti ima kad ti daće od tebi čapuće? Iju! Jeste, i ja sam, ja nikom nisam došla da ti kažem. Ja u najbolje nameri. Najbolje u najbolje nameri. Dobro, dobro, nikad više. Ma nemoj da ušla zaboraviti kada ti bude gotova ona drapa, ali ne volim kada ti tako izgleda. Ne, neću zaboraviti. Pa ne zameri, spaso je. S Bogom. Bravo, kažeš. Ne mogu da izdržim pa to. Ni meni nije lako, no šta je? Još da znaš šta se sve one raspituje. Nego dušo, znaš, jedan to baš razumno da mi važi pošto... Razume se, ja ću takvim trenucima nikad nisam smetala. Uostalo im neke vreme da završim pa se vidim. Završi, kada pa se vidim. Kako iznenađenje! Pa zaista veliko iznenađenje! Jao, sete, jao, e, hvala Bogu da si naišao! Ja više nemam slag da te branim pred tvojom vezmicom. Sam toliko kriv. Čuješ ti njebe tamo? On to radio! Krivico! To nije krivica, to je zločin! Kazna! Da ne mari ti vezmicu, kao što vi to činite! Najveći vezmicu na 2 i 3 puta dnevno pa... Postite. Najveći vernicu, na tople i nežne razgovore, pa da priču, prosto, rasljeli ste!
dobit ćete jako težan štap zločin! I kazna! Pa za Boga, oče, pa zašto vi želite da me ne možete odbraniti kad znate šta se tu dešava? Pa kaži mi ja, kažem da su to naše, polako dušo, da su to naše zajedničke brige, ali prosim te dušo. Pa ne bih htio da se nekim razučim svoje verenice. E pa da već, ne želite, polako, polako dušo, kad već ne želite da ostanete u svađi, a vi onda imate tamo slobodnu sobu, pa se tamo pogovorite u četiri oka. A otkud vi ovako iznenada? Nije malo iznenada. Obećala sam gospođici Vukici da će ovih dana doći da zajedno obiđemo izvesne radnje. A da, da, ona vas očekuje. Ali samo... Zamislite, sada ja moram da idem po tim radnjama. A što vi? Moja žena ne smije ni korak više od kuće sama. Pa zamislite da ga sretnem. Ja ne znam šta bih radila. E pa dakle, bit ćete jedno i drugo pošteđeni. Da, pošto sam ja odložio venčanje, kupovina se može obaviti neki drugi dan. E pa onda hajdemo kupiti. Samo za časak, samo za časak. Vi ste rekli, ićete advokatu da se konsultujete. Bio sam. I? Advokat kaže da pojavom prvog muža moj brak je ovdje stanuliran. I da se moja žena mora vratiti svome prvom mužu. To bi bilo užasno. Bila najsvirepija kazna. Advokat veli da bi jedini izlaz iz ove situacije bio kada bi prvi muž pao u brakorazvodnu parnicu. Razveo se od nje. Pa se ja onda posle ponovno učestim. I pravo da vam kažem, mislim da takvu ponudu mogu učiniti njemu. Kome ne? Pokojniku. Da ga zamolite da povede brakorazvod u parnicu? Pa da! Šta će mu žena? Šta će mu žena koja ga ne voli? Ne bih mogla preživjeti to da mu se vrati. Pa čekajte ljudi, pa to nije prosta stvar. Da on povede brakorazvodnu parnicu, pa on prvo mora da je živ. Pa živ je! A, živ je, znam ja da je živ! Ali to mu ne smemo priznati. Znate li šta znači priznati mu da je on zakonski živ? To znači da se svi srušimo na osuđeničku klupu. Znate kako, gospodine Blagojeviću? Kada lađa tone, svako sebe najpre spašava. A tako vi, a? Svako sebe, a? Dobro, dobro, onda neka bude svako sebe, samo nemoj da vam bude krivo ako ja prvi stignem dobro. To bi kao da nešto pretite možda ga za spasuje. Ne pretim, nego eto ja bolje plivam. A vi zaboravljate da sam to mlađo tone pola miliona vaših dinara. Pola miliona dinara? Da. A ne mislite valjda sam... Mislim, vi zaboravljate da u cijeloj ovoj stvari vaš brak i nije najvažnija pojava. Ne zaboravljamo samo. E, kad ne zaboravljate, a vi budite strpljivi. Ja eto danas imam razgovor s jednim vrlo merodavnim gospodinom u čiju se pomoć skoro nadam. Razumije se da će god biti strpljivi. Da ćete biti strpljivi. Evo vam tamo Vukica i njen vernik, pa se sa njima malo družite. Vas, gospođerina, molim. Znate, Vukica je previše uzbuđena zato što je odloženo venčanje, ako biste mogli, znate. Da. Razumemo se. Hvala vam puno. Hvala vam. Došao je gospodin koga očekujete. A, pa neka uđe, oba buš, čekajte, neka uđe. Vi? Pa za moja pojava još uvijek toliko iznenađe, čoveče. Pa nisam vas očekivao. Posjetio sam potrebu, pre nego što odradim određene poslove, da još malo porazgovaram sa vama onako nasamo. Ja ne vidim o čemu bismo imali da razgovaramo. Koliko vi ne vidite o čemu nas dvojice imamo da razgovaramo, ja još manje imam potrebu za taj razgovor. Ja sam samo želeo da izbjegnemo javni skandal, razume se. A pa kad ste već htjeli da izbjegnete javni skandal, što ste onda uopšte dolazili, što niste ostali tamo? To mi je bila i namera na početku. Htio sam da dođem, da odradim poslove po imanje i da se vratim. Šta ima da uradite stvar sa rukovanjem tog imanja? Pa je ta stvar već uređena. Ne, ja vam blagodarim zbog toga, vi ste tu stvar jako lijepo odradili, to vam priznajem. Samo ja moram sa svoje strane gledalo da intervenišem, razumijem? U redu. Ali kada ste već ovdje, da vas pitam, da li biste pristali da mi razgovaramo onako otvoreno u
4 oka. A zašto ne, zato sam i ovdje. Onda izvolite sedite. Hvala. To su moje stolice iz rade sobe. Aho, pa nećete možda reći da su onda i ove cigarete vaše, jel? Ba da li su. Kada ste već ovde, jeli? Da li biste mi iskreno otkrili svoje namere i šta nameravate? Dobro, to ne. Pa nema u mojim namerama ništa čega bi se moglo sakriti. Tako, na primjer, što se tiče gospodina Novakovića koji me je uzeo ženu i što se tiče moje žene koja me jako uvredila. Znam to, tražit ćete razvod braka, to znam. Zašto bih to uradio, čoveče? Ostavić ih nek žive u braku koji nema nikakve zakonske osnove. A ostavit ćete ih da strepe za svoj srećni brak. I oni su srećni odnosno. A, tako oni kažu. No što bi ja to divio? Pa da, pravo što. A što se tiče oni sa onih 10.000? To je najmanje, na kraju ću se bakćati. Pa da, jer ona u stvari nije ostavila vas nego mene. Izvinite, molim vas, kako to vas? Pa lepo, kada ste vi izvršili samoubistvo, obrazovana je masa kod suda. Tada su pozvani svi dužnici da prilože toj masi. Da je ona tada priložila toj masi, to je pripalo meni u nas! Masi. Masi? No, ostavit ću vam. Mislim, vi je progonite. Nije u redu da vas toliko ošteti, molim. Dobro, nego ovaj... Kako vi mislite da se ophodite prema meni? To je stvar najjasnija i najčistija. Vi ste me nasledili zato što je sud bio u zabludi, da sam ja mrtav, posto sam ja živ. Para sa sobom svo nasledđe i vi ćete morati da se iselite. Da, kako ne, da. Svakako, svakako. I tako će biti ako kod vas nađe potrebno razumevanje. Ukoliko ne, optužit ću vas da ste moj nadležni naslednik. Moj advokat već prikuplja podatke o vašim lažnim uverenjima i svedocima koje ste predali suru da biste dokazali da ste moj najbliži rođak, iako smo mi rođaci, tako što je vaša majka bila Drina, moj tati, budi bok s nama i ja. Tada će parnice dobiti sasvim drugi oblik. To dakle mislim? Da. To. Pa to bi, gospodine, u najmanju ruku bio zločin. To što vi mislite da uradite. Vi znate da sam ja ugledan član društva, da sam ja... O čemu vi pišete? Ugledan član društva. Molim. Ugled? Da. Ja vam ugled čoveče ne dira. Ja vam ugled ostavljam, ja vam uzimam samo imanje čoveče ono što je moje. No, Boga vam, pa jesu li svi pokojnici tako najni ili ste vi onako izuzetno? Pa šta je, Boga mi? Ugled nego imanje. Ako mi oduzmete imanje, uzeli ste mi ugled. Da. Sećam se jer pošto vi pre nego što ste me nasledili, bili ste niko i ništa. Pa, bio sam i... Da, da. Da se sećam. I da, i zato vidite, zašto se ja ne mogu pomiriti sa tom činjenicom da ste vi živi? Pa meni je jako žao nasledniče, ali... Kako da vam kažem... Ne postoji način koji bi za dvojicu bio podesan, eto. E pa postoji, postoji, ima ga. Ima i da ste vi kojim slučajem prvo došli meni! Pa stvar bi već odavno bila rešena. Da ga čujem, ajde, da čujem taj. Dakle, kao što smo rekli, razgovarat ćemo otvoreno. I reći ću. Ja imam jedan vrlo dobar plan po kome ni vi ni ja ne bi bili oštećeni. Izvolite, imate moju pažnju. E pa ovako. Povrh svega, vi ćete pristupiti razvodu braka sa vašom bivšom ženom. Pomoći ćemo vam svi, ja imam materijala za tri braku razvodne parnice. Dobro. I? Pazite ovo. I? Vi ćete onda zaprositi moju čerku i ja ću vam je dati! Zašto me tako gleda? Vi ćete zaprositi moju čerku i ja ću vam je dati i umiraz cjelokupno imanje koje je nekad bilo vaše. Nešto mi tu nije jasno. Vi sa meni nudite... Ja ću onda biti sam svoj zet. Na taj način bit će sačuvano imanje i ugled i moj i vaš. I vi ste onda prijatelja sam ja živa? U takvom slučaju da. Zanima još jedna stvar. Meni nudite čerku koja je već verovana.
Pa da, u tome vidite kolika je žrtva koju ja činim. Pa zamislite, moram vas imati za zeta jednog profesora univerziteta, jednog naučnika. I sve to žrtvati, pa molim vas, pa to nije mala stvar. E, apsolutno ste u pravu. Ja čak mislim da je još veća šteta, jer to dvoje mladih jedno vezuje ljubav. Da. Ti to tako tako razorili. To. Da. Jer kada bi ste vi izgubili imanje koje ste obećali zetu kao mira, zad bi izvesno ostao veran tebe. Da, jer to je jedan redak karakter. Verujemo, kad bi taj redak karakter izgubio mesto profesora univerziteta i katedru, vaša ćerka bi onda izvesno ostala vera toj verzi. Pa to je već pitanje. Onda ste vi odiste u teškom položaju, jer to bi vam se moglo dogoditi. Šta mi se može desiti? A to da izgubite zet. Ne zato što bi on napustio vašu ćerku, već zato što bi vaša ćerka napustila njega. Ja vas ne razumem. Zar vaš zet vama nikad nije pričao o zločinu koju učinio meni? Zločin? Da, pa ja drugo ime ne znam za to što ste uvedali. Pa mogu i to velika suma koju vam odupio. Veće nego to možete zamisliti, čoveče. Šta je taj čovek uradio sa tolikim novcem? Pa nije reč o novcu, bre, nije sve o novcu. Stvari o delu koje se... Parama ne može kupiti. Ja vas ne razumem. Vaš zet je trebalo da vas obavesti o tome, jer vi biste trebali da znate težinu svog položaja. Mog položaja? Zašto mog položaja? Vašeg položaja, objasnit ću vam i zašto, vidite ovako. Vaš zet, redak karakter. Bio moj mladi prijatelj, kako sam već iz Skotske Skamije uveo u život, i on je naučio da stiče moje poštovanje i moju naklonost. Kad sam ja pošao na put, ja sam tom mladom dečku dao na čuvanje jedan dokument. Na kome sam 7 punih godina kapao. On, pošto se uverio da sam ja mrtav pri tome, otpratio da pogrebam, uradio šta? Štampao to delo. Pod mojim. Pod svojim ime. Kako? Ono delo? Da, ono delo. Ono delo na osnovu kojeg je dobio katedru. Ono delo na osnovu kojeg je postao predsednik te vaše Ilirije. Ono delo. Na osnovu kojeg je postao vaš zet i ono delo na osnovu kojeg je dobio toliko imanje miraz. Ono delo. A možete li vi to, gospodine, dokazati? Zašto da ne? Znači, vi ste rešeni. Ja sam rešen. Idem pravi put. A vi zaboravljate, gospodine, da se i na tom pravom putu može neći na prepreke. Vidite ovako, te prepreke, ja mislim da ćemo mi na sudu vrlo lako prebroditi. Mislim, čak da više vidite sad obavešteni koliko sam i ja. Stoga prestaje potreba za dalje razgovor. Ono obavešten sam, da nisam obavešten. Stoga, s Bogom, gospodine. Ljubomire! Sedi! Marić je sad bio ovde, sad je zašao. I šta da hoće? Pa, čudne stvari mi je rekao, vrlo čudne. I izvesno, nešto interesantno sa onoga sveta. Nije nego sa ovog sveta. On kaže da si ti svoj naučni glas i ugled upravo. Ja ne razumem. Kako se glas i ugled može okrasti? Pa nisu to novine. Nisu novine, ali oni kaže da ima dokaze, kaže... Poverio ti na čuvanje neki svoj dokument, ti si se, nakon se uverio da je on, jeli, mrtav, vratio sa pogreba i štampo to delo pod svojim imenom. A šta sam trebao da radim? Da strpam to s njim i da sakranim?
Pa ti, pa... Ti priznaješ? Šta, vi mislite da je to zločin? Pa verujte, nije. Neko mu otne ženu, neko celokupno imanje, šta ko stigne? Pa ipak nije isto. Na osnovu tela ti mače, na osnovu tog tela, ti si postao direktor preduzeća. Već, ja sam ti dao svoj čer! Ma bre, sve je to isto, nema nikakve razlike. Na osnovu toga što ste vi odjeli, vi ste boga čovek, a kao boga čovek tražili ste zeta profesora univerziteta. I dobio si to. Dobriš, ti govoriš tako bezobrazno, zaboravljajući dužno poštovanje prema ocu svoje verenice. A, ne zaboravljam ja dužno poštovanje. Ali ja sam mislio da je ovo čisto poslovni razlog. A, poslovni. Jeste poslovni. A Ilirija? Šta Ilirija? Šta Ilirija? Ti si direktor! Pa šta će biti ako ti oduzmu katedru? A? To će biti manja šteta po preduzeće. Ako vama oduzmu kuću koja važi kao kaucije po države. Jao. Imate još nešto da razgovarate sa mnom? Ništa. Biću kod Vukića. Nego sad preti mome zetu! Zamislite, molimo se! Kaže da je on pisao ono delo, a posle ga ovaj štampo pod svojim imenom, molimo se. To je teška optužba. Teška? To je sada stvar Ilirije se nalazi pred koncesijom. Koncesija predstavlja milione. Milione. I sad kad dobila te milione... I da dođe tako jedan nasilnik da sruši jednog zeta, odnosno ne zeta. Jednog direktora preduzeća. Valja o toj stvari dobro razmisliti. Ja vas molim, gospodine Đuriću, razmisliti za mene, ja nemam tima. Ne treba tu stvar gledati sa takvog gledišta lično. Kao što vi to činite. Tu stvar treba gledati sa jednog državnog gledišta. Značajno. Taj čovjek se zavukao negdje u taj kup Evropu. U neku fabriku vele. Ja mislim da je to neka... internacionalna zaračka ćelija. Ko zna kako su sve misli pobudio zdrav razum? Pogledajte na šta sve on cilja. Na sve što je svet, pođi u ono. Ono čovjek hoće da uništi brak. To se reći? Čan brak. Brak je jedan od prvih osnova društva. On hoće da preuzme imovinu. Primatnu imovinu. To moju! I najzad hoće da zgazi, ukalja i uništi autoritet. Svi ne hoće da snizi jednog naučnika. Pa ja sad tek vidim njegove prave namere. Da, gospodine. I briga koja vas tišti u ovom trenutku ne smosti samo vaša briga. To je briga cijelog društva.
Pa čak i država ako hoće. Hoću, neka i država malo primi. A sada? Tišina tamo, tišina tamo. Recite vi meni... Reći ću vam. Da li u ovakvim situacijama treba dati zakonu reč? Ne! Vi, ovo je gredi. Ej, sam i na toj gredi saznamo kuću. Neko ovde sud kaže, moja greda... Vratili gredi. Se mora da rušimo kuću, da bi mu vratili gredi. A recite vi meni, šta je važnije? Greda ili kuća? Kuća. Sad zamislite Iliriju kao kuću. Što je jedna organizacija, zasnovana na širokim osnovama. I dođe neko, kaže, daj mi gredu i... Zvuči mu gredu, vratimo mu. Nam Ilirija padne na glavu. Pa to je užasno, gospodin... Šta to? Imate li vi slučajno telefon? Imam, tu je. Halo? Dajte gospodin šef kabineta, gospodin Marković. Ovdje Đurić. Da, ne, taj Đurić. A Đurić. A da. Tišina to. Gotovo. Znači, svršeno. Da. Odlično, a Ilirija, a? Da. A Greda? Ne brinite, sad smo na konju. A jesmo. Moram lično da pogledam ministarske potpise. Dođite još danas k meni, imam važne plane. Svaki dan pisma, ovo je... Pošto sam upao, moram da se da znam. A ovo je od gospođe Rine? Da, gospođe, uputila k vama. Sajte, mladicu, izvolite. Dakle... Vi ste mi gospodina piše ovde... Pisak advokata Petrovića. Da. A tom se advokatu obratio ovaj Pavle Mari da ga zastavio. Da. Da povede krivicu brzo proti vas. Pa da. Proti mene? Kako proti mene, molim vas? Zašto proti mene? Stavio proti mene? Molim vas! Proti mene! Proti mene! Kako da... Proti mene! Ne samo proti vas. Četiri držbice! Vidite, vas tuže što ste lažnim dokazima da prigrabili manje i traži poruće istog. Drugu protiv gospodina Milana Novakovića za preljubu. Pa da, to sam i očekivao, da. A treću? Treću protiv gospodina, doktora, teologa, magistra, dekana, Ljubomira Prodića za krađu rukopisa i objavljivanje po cajnima. Molim vas, kako? Ajde, molim vas, četvrtu protiv neke gospođe za krivu gledku. Znači, nju nije preskočio. Dobro, nego što sam teo da vas pitam, on ozbiljno mislite tu? Boga mi! Moj šef kada razgleda materijal, uzvikne... Potavit ću i kamak! Koga ćemo daviti? Papa! Što je ovaj da daviti? On ti misli onako...
nego figurativno. Molim vas, gospodine, ja ne volim neko mi figurativno da me davi! Nego recite meni, gdje je podnate tužbe? Ah, ne, nije. Sad ih radi, pa će ih onda ja prepisati. Ja ću prepisati. A vi ćete prepisati? Ja ću. A vi ćete prepisati? Ja ću. A vi ćete prepisati? Ja ću. Možete, odbjegnete tu stvar, jel? Pa da, ja sam dao već gospođini mi da će to teza slučaj. Odlično, odlično, završeno. Hvala Mladiću, verujte mi, mi ćemo naći način da vas odlušimo. Pa vidite, to bi najbolje učinili. Ja sam to već i sa gospođom Rinom govorio o tome. Recimo, kada biste me uzeli u vašu službu, Ilirija, vi ćete naravno primati, ja ću vam da, da, razume se, nego šta vi imate od ovih kvalifikacija? Ah, pa da, vidite, imam ovako, nedovršenu gimnaziju, imam nedovršenu trgovačku akademiju, imam srednju tehničku školu, nedovršenu, i imam pravni fakultet, nesvršen. Pa vi uopšte niste svršeni. Vama je sada najbolja ova kvalifikacija to što poznajete, gospođu Rinu. To je sasvim slučajno poznavate. Da, da, slučajno, slučajno. Pa tako sam i mislio, da. Nego Mladiću, Mladiću, ja vam jeli rado obećao službu, naravno čim što počne rado. A dotle? Strpljenja, Mladiću, strpljenja, molim vas. Da, samo znate, skromnu platu, kod gospodina advokata, a živite tako skromno. Ja vas sad razumijem, vi biste izvesno želeli da budete nagrađeni pa za da? Uslugu. Ne. Bogati. Nadalje sam mene bila bi uvreda. A recimo, kada biste mi ponudili kakav mali zajemčić, to da, to bih primio bez pogovora. Nagrade! Uvreda. Koju uslugu predstavlja ta uvreda? Mislite zajemčići? Da, da, zajem. Pa vidite, ja nemam nikad da tražim više na što mi odista treba. Recimo, meni bi momentalno trebalo 500 Pa dobro. Nisam jeli ni očekivo da ćete mi tražiti, mislim, više jeli. Da. Samo, ovo ne bi trebalo da saznam, gospođa Rina. A pa da, da, pa to se podrazumeva, gospodine, podrazumeva se. Ono što znate vi i gospođa Rina, to ne treba da znam ja. A ono što znamo vi i ja, to ne treba da zna gospođa Rina. Da, svakako. Da. Dakle, ja ću vas izveštavati o naglim promenama kod gospodina advokata. I o tezat ću. O tezat ću ga. Sva slučaj! Da, da. Da. Dakle, bilo mi se dobro se sređivati s vama. I meni. S Bogom. S Bogom. Kratovala sam po nekim kutijama punih slika. Ja to na posledku. Otišao. Vrlo dobro svakom čast. Sada
Zaboga! U ovikoj kući nema nigde njegovih fotografija. Pa, bilo je, ali meni treba ovaj format za, za pas. A da, otišla sam i kandidatirna na Iliju. Našla sam samo dve sobe. Dve, a? A malo je to, malo. Znam, meni će izvjesno trebati i tri ili četiri sobe. Imate veliko činovništvo. Pa da, posao je ogroman. Za mene nema tuža osoba. Ti nemaš, brate, pa. Nemaš para, da si, na primer, kao što nisi, jeli, sačuvala onih 10.000, sad bi za te pare mogla da kupiš akcije. Ma ne moram ja biti akcionar. Nego? To je neko nameštenje. Zar sam ja jedina penzionerka u ovoj državi koja nema posla. Ama, ne mogu da kažem da nisam sposobna. Sposobna si, ne kažem da nisi sposobna. Znaš ti, mogu mi da potrećiš kada treba, ali... Nisi ti, malo je, ne mogu da ti budeš nameštenik i on tako preduzeće. Bravo si, znaš, nismo ti ja za takve... Ti nisi, poslove. Ti nisi, ne ja. Zašto ja? Pa zbog onog. Zbog onog? Pa zbog onog tvojeg krivokletstva. Pa da, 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 slažem se s tamo za falsifikovanje onih uverenja, o tako? Rekao sam ti da to više ne spominješ. A zašto ti to meni spominješ? E, drugo sam ja, a drugo si ti. Da si, na primjer, za onih 10.000 napravila 20.000, za tih 20, 40, za 40, 80, za 160, za 160, 320.000, ej! I tako dalje, i tako dalje. Za 320.000, pa, ja bi ti skinuo kapu, ne bi pomenuo krivokletstvo, ej. Dobro, sad svi tebi skinemo kapu. A skidate da bome, da bome, u tome je razlika između mene i tebe. Da, tebi, čula sam da je Marić pozvao sve novine njega. A nisi čula da je izvao sve advokate kod sebe? Mislim, advokat? E pa, podao si tužbe, a tužio i tebe. Što mene? Pa, za krivokletstvo. Tužio je one nas ostale, ali onako administrativno tebe je tužio za krivokletstvo, to je najmanje godinu dana. Što mene? Pa, eto. Zar nema nikog drugog samo mene? Pa šta da ti kažem, ti si tu najviše, 10.000 boga. Šta ćemo sada? Šta ćemo sada? Pa što će ne ide u apsu? Ide ti se u apsu? Ne ide ti se u apsu? U apsu ti se ne ide. Ne ide ti se u apsu? Ne. Pa ne ide se ni meni. Ne ide se ni meni. Pa ja sutra imam konferenciju u Beogradu, ja treba da idem u apsu, jeli? Pa? Sad? E, pa ima Boga mi da zapnemo. Dođi vam. Dođi vam. Slušaj. Ja ću da... Ovako, slušaj, slušaj. Ti ćeš. Ti ćeš da obiđeš sve novine. Obiđi od urednika do onog što savija novine. Kažem da će za 24 časa dobiti senzacionalnu priču. Neka se strpi. Kad to završi, to se zavljaš. A ono kod suda, znaš, ne bih jel taj sud više. Da, da, da. Slušaj, slušaj. Ja ću da guram sud, ti primi na mi. Dogovorim. Hvala. Doviđenja. Požuri. Pastulja, imam da razgovaram s tobom. Šta imaš ti kog džavo da razgovaraš s tobom? Samo odlagam. A šta imaš ti da brineš moje brige? Kako šta? Eto, srela mi juče gospođa Draga Mitrović, pa me ubija. Ama zašto je to gospodin Spasoje na jedan put složio vjenčanje svoje kuće? Kada su sve, ali sve pozivnice već ištampane. Ima tu nešto? E, a, moja čerka će sudati kad je meni volja, a ne tamo neke gospod Draga. Ma nije to samo gospod Draga. Jajka, da bi ti znao šta se govori i zbog te svatbe i zbog mnogo čega drugog. Rekao sam ti već 1000 puta, ne tiče me se šta svet govori. Ja sam išla Bogami i kod... gledala mi je u šolju. Kakvu sad šolju, pobogu ženu? U vece šolju da zabodem ženu. Šolju od karte. Slušaj ti, da ti ja kažem.
Tako sta nas nagledala i samim ministrima i tačno im reka kada će da postanu bivši. Kažem joj ja, velika nemoja, velika briga. I znaš li ti šta ona meni kaže kad mi pogledaš u ovom? Neću, ne razumeš, ne želim da znam, sad treba u nekakve šolje da veruje. Kako? Ti ne veruješ u šolju? Pa ne verujem. Pa ti onda ne veruješ ni u Boga. Što ti mešaš Boga i šolju? Pa kada su sudbinu, Bog deli sudbinu, a šolje ti unapred kada tu sudbinu. Zeko, pa da li gluposti? Evo, kada si već došla ovde, moraš li da me učiš jednu uslugu? Znaš, treba mi Vukicu da odmoriš na jedno sad, dva od kuće. Dolaze mi neki poslovni prijatelji, bi mogla. Povešć je da zajedno biramo veličanu haljinu. Nego da si mi bar javio rani da sam ponela svoj zbir. Ali nema veze, znam ja na pamet šta u kojoj radnji imam. A jer bi moglo nešto drugo, mislim, ti znaš da sam ja koliko juče odložio venčanje, a danas da biram monstru za večnu haljenu ne ide. Znaš šta? Povešću je da pođe sa mnom i sama odabere svadbeni dar. To će izvesno i pristati. Da. Zovem, Vukice, dođe ovamo, došle do Agnija. O, tatka, tako je ovako iznenada. Poslom, dušo, i to vrlo važni poslom. Došla sam da pođemo. Da pođemo ovakut. Da ti izaberem, dušo, svadbeni dar. Trebalo bi, dušo, da pomogneš tetki pri izboru. Reći ću ti ja u čemu je stvar. Ja sam želela da ti deru spavaću sobu po mojom. Ali je spaso je bio tome protivan. Kaže da naruču kompleta namještaj. A kome ću ako neću njoj? Ali ja sam žela da deru po mom ukusu. To bi izvesno bilo nešto neobično. Ja sam tebi uvek zamišljala bračnu sobu. Otvoreno plave boje. Tom boju bi se morali dvojiti i zidovi, a naročito plakom. I zamisli sad, u takvoj bračnoj sobi, bračni krevet, posteljimo otvoreno plave boje i nebesno plave lopte od lustera. Ja sam sebi uvek zamišljala na nebu. Pa šteta što odista niste imali prilike. Pa taj plafon, pa ja sam oduševljena. Pa da bolje da je šteta. Ali pošto je spaso je bio tome protivan, ja sam se odlučila za srebrni servis za 24 osoba. Pa... Da, to bi izvesno bilo lepo. Pa zašto sam vam jednu potrebna? Kako zašto? Pa da sama učiniš izbor. Da, dušo. Znaš da mi pomođeš? Skušaj ovo. Meni ne igra mnogo veće ili manja cijenu nogu. Veća. Meni je bitno da se tebi svidi šta ću ti darovati. A može neki drugi put, danas mi tako boli glava i zubi, ruke. Dušo, ko ti garantuje da ti drugi dan neće boleti glava, zubi, noge? Da ćeš da vada proći će. Pa dobro, samo da se spremim. Da. Evo, ja ću ti pomoći. Ajde! Gospodine Đuriću, vi ste? Nisam želao da vas uznemiravam. A, čuli ste. A. Da. Jeste. Dobro. Zvao sam i Marića. 10:30 kada dolazi policija. Da, radi definitivnog razgovora. Jeste. Da. A idemo na sve ili ništa? Da. Na život ili smrt? Da, gospodine Đeviću. Švarc? Švarc, da, pozvao sam i gospodina Švarca. Evo, upravo je ušao gospodin Švarc. Da. Da, dogovoreno. Važi, prijatno. Pozdravite kući, čao. Po Bogu, gde ste vi, gospodine Švarc?
Tri puta šalje po vas, vas nema. A? Tri puta šalje po vas, vas nema. U mene? Da. Tu? Stigo? Šaljite, molim. Vi imate vizeran pasoš za inostranstvo. Vizu? Vizeran pasoš. Pasoš. Vizeran pasoš, jel imate? Imam, imam. Hvala Bogu. Jel imam tu? Je li mi tu? Da. Tu mi je. Možete da ga vidim? Možete da ga vidim. Polako, polako samo, polako. Treba će mi ovaj nešto pasoš. Poznajmi ćete mi ga. Da. I ništa nemojte da se brinete. Nije nikakav zločin. Zločin? Ne, nije zločin. Nije zločin. Naprotiv, treba će mi za jedno dobro delo. Da. Da, dobro. Sutra, vi sutra, odite u policiju i recite da vam je ukraden pasoš. Policiju? Ma, slušajte me. Idete u policiju, javite da vam je ukraden pasoš, daće vam novi. Daće mi... Daće vam ga. Ja sam ono sad razgovarao sa gospodinom Đurićem. Čuli ste vajte. Čajte, možete i vi sa njim. Đurićem? Da. Ne. Dobro, znači, sutra ili preko sutra, odite do policije, daće vam novi pasoš. Daće mi pasoš. Daće vam ga. Ja... Siguran. Siguran, bezbrižan. Mogu da idem. Možete. Da. Samo trenutak. Ovo će vam trebati. Mi smo gotove. Oh, šta ste se toliko zadržale? I samo da vas predstavim, jeli? Ovo je gospodin Švarc, on je agent našeg preduzeća. Moja sestra i moja ćerka. Otme neki čovek. Nije otme, nego je želje. Pa može, on joj se razvede. Ajgo, je. Ovi se mi nešto malo duže zadržale. Ništa, Dušo, ništa. Ti onako znaš da ja imam posla. Slobodno koliko vam je volja. Pa. Išao sam, ali teško se može ustati. To je senzacija prve vrste. To se mi spušta iz ruke. Znači, i pisat će, jel? Pisat će. Uspeo sam da odložim za dva dana. Obećao sam još senzacionalnije otkrice. O, odlično. Dva dana, dva. Toliko nam je potrebno. Da. A gospođa Anita mi veli da je već bila kod advokata. A da, on tuži on i gospođu Anita. Mo sve nas tuži. Krivično? Ne. Nas služi administrativno, samo gospođo Anitu služi. Ma sve nas služi podjednako, nema tu razlike. A se šta tuži? Pa, tuži kao onog što mu je oteo kao tu mu ženu, ja sam mu kao oteo imanje, tebe tuži za... Za ono... A gospođo Anitu? Mene tuži za ono. To znači da bi morali uzeti advokata? Meni je najbolji advokat... Moja čista savest. Meni isto. Čista savest ne zna za paragrafe. Paragrafi su vrlo opasna stvar. Vrlo opasna stvar. A znate šta? Pitanje je samo da li uzmemo zajedničkog advokata ili svako posebno? Posavetovat će se tome još sa gospodinom Đuricom. A Vu je otišla sa tetkom u kupovinu. O, i vi ste stigli, hvala Bogu. Kako me bolela glava. Sve nas, gospođo, danas boli glava, ali nema se kud, zato sam vas i pozvao ovdje. Marić je predao stvar advokatu i za dva, tri dana bit ćemo opet. Ništa, uzet ćemo mi advokata, branit ćemo se. Branit ćemo se, a? Pa lako je vam da kažete, branit ćemo se i najzad... Šta vi imate izgubiti? Ništa! Kako ništa? Pa lepo, ako Marić vas služi za da ste mu otvili ženu,
Vi ako izgubite paricu, izgubili ste samo ženu i ništa više. Kako vi to mislite, gospodine? Pardon, gospođo, ja mislim da gubitak žene nije nikakav materijalni gubitak. Danas to više nije krivično delo. Danas otima se žena, to je danas kao neki sport. Zato, gospodo, moramo se boriti, moramo ići na život ili smrt. Razumete, na sve. Kako vi to zamišljate, na sve? Na sve. Drago mi je što ste pitate. Izložit ću vam ceo plan. Dakle, celu dan i noć sam ga smislio. Mislim, neću reći da sam ga sam smislio. U tome mi je mnogo pomogao i gospodin Đurić. On se angažao oko vlasti. Sudske vlasti? Ne, stvar je u tome da ne dođe do sudskih vlasti, jer je Marić prijavljen policiji kao opasan element. To ćete vi posvedočiti. Šta da posvedočite? Sve što ga može ocrniti, da je agent jedne anarhističke organizacije, jedan rušilački element, razumete? Sve što ga može ocrniti. Da, razumem se. To je to? Znala sam da je tu gospodin. Gospodin Marić? Da. To neko uzme. Znači, kao što smo se dogovorili, gospodo, za sve i ništa. Budite spremni sad. Ja sam došao po vašem naročitom pozivu. Da, ja sam vas zamolio da dođete. Na konačan razgovor između nas dvojice. Da, definitivno. Pošto sam ja u svemu donao krajnju odluku, ne vidim razlog za ovim razgovorom, no ipak dođu pa da vas... Da, slušam. Dobro ste uradili. I u vašem velikom interesu zato što se to uradili. Mislite? Ne mislim, nego znam. I kako već nemamo dovoljno vremena, preći ću odmah na stvar. Ovako javno? Pa da, pre svima, jer sve što budem govorio moje, bit će i u njihovo ime. Može. Dakle, gospodine, znate li vi da vas u stopu prati policija? Policija? Da, mene ne čudi da se njeni agenti već nalaze pred vratima ili možda u dvorištu. Tako sam opasan, znači. Opasnije nego što mislite. I sve vaše radnje, sve vaše mahinacije, otkrivene su. To je vrlo interesantno. I za policiju je interesantno. Dobro, čovječe, hoćete li vi meni reći nešto bliže o tim mahinacijama? Reći ću vam ceo, jeli, plan. Bio bi on zato. Dakle, vi ste, gospodine, agent i eksponent jedne anarhističke organizacije koja ima za cilj rušenje države i društvenog poretka. Tako sam opasan, znaš. Tako? To je vrlo interesantno, ja to sad toliko čujem. Pa, eto. Policiji je poznata sadržina tih pisma. Kažite mi, Jezus, samo ovo. To su bila politička pisma, ta, koje sam ja ukrao, jel? Ova vaša pisma? Oni nisu bila politička, već revolucionarna, anarhistička. Pa da, moglo bi se reći da je neverstvo ženjeno anarhija u braku, moglo bi se reći? Da. Ja ne dozvoljam da vređete moju suprugu. Gospođa je vaša naložnica. Dok nosi moje ime, ona... Ime. Da, ime. Nosila je ona i moje ime, pa je... Ima je naložnica. Svedočit ću. Da. Verujemo. Razume se da i vi znate sadržaj tih pisama. I vi ćete posvedočiti to sigurno. Razume se da će gospodin Novaković to posvedočiti. Razume se. I još ne to. Reći će o vašim mahinacijama i anarhističkoj propagandi koju ste vodili među radnicima na građevini. Gospodin će to posvedočiti? Da. To. I mnogo što ste više. Pretpostavljam da iz reda tih besprekornih svedoka neće izostajati ni vaš gospodin Zet. Aha, naravno. I, molim vas, njegovo svedočenje bit će najteže protiv vas. Tako znači? Da, vi ste odlazeći u emigraciju, poverili ovom mladome čoveku, neke svoje dokumente za vas dragocene, tako ste rekli. Da.
Moj zet ne znam će šta da radi sa ostavljenom dokumentacijom, uzeo je razderati. I na svoje zaprepašćenje, u tim prepiskama naša je revolucionarne spise, koje, gospodine, ne dovode samo u tamnicu ili u ćeliju, već pravo na vešala. On ne znam će šta da radi sad, posavetovao se sa gospođom Anitom. Da, sa mnom se posavetovao, da. I oni su odlučili da svu tu korespondenciju spale u interesu i u spokoju i miru vaše nanove svijete. Vam zna će to posadušiti? Da. To će naravno potvrditi gospodica Anita. Ona će se zakriti i sudu ako treba. Bednice. Zašto sam ja bednica? Dobro. Ne mogu da ređem. Kažite mi gospodine Protićo, pa ćete i vi to stvarno reći na sudu. Kaži mu, zete, kaži mu! Da, da, svedočit ću. Nitko. Ne, ja sam mislio da ste vi običan kradljivac, a ne, vi ste drumski razbojnik. Polako, gospodo, polako. Gospodin ovde se nema čime braniti do uvredama. Ja da se branim? Od čega ja da se branim, čoveče? Od koga? Od vas, vas moralnih bednika se branim? Nisam smeo dozvoliti sebi da se ovako uzbudim. Kažite mi, gospodine, hoćete i vi to sve reći na sudu, jeli? Kako je to pitanje, gospodine, moram? Pa razume se da ću reći, ja ne mogu skrivati ono što znam. A znam o poverljivoj dokumentaciji i o velikoj sumi novca koja je stizala iz inostranstva. Da? Bože moj! Ja stvarno ne mogu da verujem da ga čujem. Sve, ne mogu da verujem. Da li je moguće da ovoliko zlobe, ovoliko nevaljaštvo, ovako malo broj ljudi? Ljudi, dobro sam rekao, ljudi. Jer je na izgled, svako od vas ima trunku čovečnosti u sebi. Ima je, gospodine, ima je. I sad ću vas ja uveriti koliko smo mi čovečni, jeli? I koliko sam ja vodio računa o mojim rođačkim obavezama. Ja sam vam pripremio obziran pasoš za Nemačku i druge zemlje. Po ovim pasošom vi se zovete Adolf Schwarz, jer pod svojim imenom ne biste mogli kreći ga. Pasoš? Da, pasoš. Šta će meni pasoš? Pa da biste mogli bez smetnje izaći iz zemlje. Dajte mi to. Ne, ne, ovo je jedini pismeni dokaz vašeg nevaljaštva. Zadržite ga, pa trebat će vam. Kada budete se pitali da li ćete 10 ili 15 godina provesti baškareći se u luksuznim hotelima u Nemačkoj ili u Holandiji, ili ćete možda 10 ili 15 godina provesti u tamnici u ćeliji ovde kod nas, tada ćete shvatiti vrednost ovog dokumenta. Ja u istinastu. Ili u ćeliji, jel? Zašto ja? Zato što želim da mi razbrojnici koji si mi opraškali čas, imanje i trud, vrate sve to! I zato želim da izobliči vas, vas bednike. Opet smo tri bednici. Bednici se i to spet. Dobro. Zar je to stup poretka ljudskosti ovoj državi? Zar jedan krivohatnik, jedan razdojnik na katedri univerziteta, jedan lažan prijatelj, jedna perverzna žena! Zar je to stup naša otadžbine? Ne zaslužujete ni da vas pošte čovjek ljube. Gospodine, gospodine, dozvolili smo vam da kažete sve što ste imali reći, a čuli ste i sve što mi imamo da kažemo. Sada je potrebno da kazati da ovo nije samo prazan razgovor. Sofija! Sofija! O, tu si. Čekali ko opet vrati? Da, napoli jedan gospodin iz policije, a potvoriš li se moći dvaki. Aha, to je istina. To je istina, jeli? Rećite mi da to je istina, kažete mi vi, gospodine Novaković, to je istina, kažete. Koliko samo nevaljaštva, koliko malo hrabrosti. Dobro, ljudi, rećite mi da to je istina. Ja u istinastu. Pa da. Истина.
Deco! Padite mi na grudi, deco! To! Idemo! Jao! To! Idemo! Kosti pepte! Sine! Sine, sine! Zapevaj, madračo mija, ovu pesmu svi. Podignimo uviš čaše, druga se želi. Zapevaj, madračo mija, ovu pesmu svi. Podignimo uviš čaše, druga se želi. Uzime za kuna. Ajdete,
Izvolite, dobit ćete sutra zahvalnice na završnoj večeri. Ovde radila ovako besprekorno, imala je znači predstavu 5 sati, zapravo 17, pauzu su imali nekih 45 minuta, celog dana glume, to je bio meš, molim žedan aplauz. Draga publika, znači molila bi sve glumce iz svih škola, njihove profesore, vršnjački žiri, naravno stručni, ostala publika, neće moći, znači sutra u 20 sati je dodela nagrada Osmog Tim Festa, šta je s višnjom? Višnja! Može da nam finale Osmog Tim Festa, vidimo se sutra u 20 sati na svečanoj dodeli, hvala još jednom!